Kako poznati volju Božju i doneti pravu odluku? Oče, šta da radim kada treba da donesem neku važnu ili tešku životnu odluku, od koje će zavisiti moj budući život, a molitva mi u tom pogledu ništa ne pomaže i nemam duhovnog oca? Kako da saznam šta je volja Božja u vezi sa tim konkretnim problemom i uopšte u pogledu čitavog mog života? Uopšte uzevši, volja Božja o svakom čoveku jeste njegovo pokajanje, očišćenje, duhovno izlečenje i spasenje. I što se čovjek više kaje za svoje grehe i što se više bori protiv svojih strasti i svog egoizma, to će postajati sve sposobniji da pozna i shvati volju Božju o sebi i svome životu. Ne radi se dakle tu o nekom predskazivanju budućnosti, da li treba uraditi ovo ili ono, već o duhovnoj borbi i uzrastanju, bez obzira na životne okolnosti. Međutim, budući da svi obitavamo u gresima i strastima, usle čega nam je duhovno rasuđivanje pomućeno i čak pomračeno, najbolje je da se u vezi sa svim duhovnim i životnim nedoumicama savjetujemo sa iskusnim duhovnim ocem. Ako pak nemate duhovnika, za svaki problem ćete uz iskrenu molitvu Bogu naći odgovor i rešenje u Evanđelju i u poslanicama svetih apostola. Kada ste pak u velikoj životnoj nedoumici, a nema nikoga sa kim biste mogli duhovno da se posavjetujete, molite se usrdno Gospodu da vam kroz okolnosti vašega života pokaže svoju volju. Svoje molitve uvek završavajte rečima: neka u svemu bude volja Tvoja, Gospode.